najpopularnije muzičko takmičenje za mališane, Neki novi klinci, konačno ima svog pobednika. Ali je iznedrilo i brojne muzičke buduće zvezde. Prisustvovali smo ovoj finalnoj emisiji i popričali sa članovima žirija o svim anegdotama koje su se dešavali tokom ovog serijala. Dobrodošli u Grand News! Uoči početka superfinalne emisije Neki novi klinci, u Grandovom studiju vladala je prava euforija. Dok su se klinci i klinceze raspevavali i pripremali za sopstvene nastupe, članovi stručnog žirija željno su iščekivali početak emisije. Ja sam toliko uzbuđena. Evo, čujete ih odavde. Tako me radi adrenalin, vraća me u one dane kad sam ja isto to proživljavala. I ja sam sigurna da imam veću tremu od njih. Nemam više taj osjećaj odgovornosti, teškoće ako neko dete ispadne, mislim, jer ne utičem ja na to. Lepo će da saslušam. Biće sigurno kvalitetni i večeras, kao i ono, sve vredno se takučili. I presrećna sam što mi iz žirija ne presuđujemo večeras, što ne biramo mi pobednike, jer bili bi na velikim mukama i ne znam stvarno, i do sad smo bili, sad večeras ja ne znam stvarno za koga bih glasala. Poređajte se ovde, šampioni, pogledajte ih, draga publiko, kako su oni divni! 10 najboljih klinaca i klinceza uspeli su da se talentom i trudom izbore za mesto u superfinalu, te su nam otkrili koliko su se pripremali za poslednji nastup u ovoj sezoni. Dosta dugo sam se pripremala, zato što ovo je ipak nešto od najjačih nastupa. Ako imam tremu, to je pozitivna trema, da jedva čekam da izađem na scenu, da ne mogu da dočekam, onda me boli stomak ili glava, kao što me sad boli. Puno sam se pripremila i drago mi što sam do ovde stigla, baš sam ovo i očekivala. Samo ovo je za mene veliki uspjeh, dogurati do superfinala stvarno malo ko da može, ja sam prezadovoljna stvarno. Pripremali smo se baš mnogo, da malo me sprečila preklada, ali bilo je dobro sve. Odabrala sam one pesme u koje sam sigurna i u koje verujem da najbolje pevam. Dođi da mi svoju tugu kažeš, da je tebi u srcu nosila. Ponudio mi tata ove pesme. Tako. Ana Sević i Milan Mitrović su tokom snimanja emisija najviše vremena provodili sa takmičarima, te ističu da su oduševljeni njihovom profesionalnošću i umećem. Stvarno najbolje na svetu, onako mislim da i sada, evo, već smo u finalu i dalje ne možemo da verujemo koliko dobro pevaju, koliko su savršeni i prosto koliko su zreli. I ono što je najbitnije od svega i što ja uvek volim da kažem je koliko su lepo vaspitani i koliko jedni drugi podržavaju. Jako mi je smešno kad me pitaju kako ste vi. I onda mi je to onako jako, jako simpatično, jako mi prija da kažem mi smo dobro, a ja sam još bolje, nemojte da mi persirate više, volim. Dobro, nećemo više, hvala vam puno. Sećam se ti ja. Zahtevni nastupi popularnih klinaca izazvali su oduševljenje publike, te nije moglo da se nasluti ko bi od njih mogao da odnese pobedu. Kim ja vidim već da neki imaju tu fanove, padaju u nesvest, tamo kako prelep si, prelepa si, što je super, jer ovaj, to su mali već idoli svoje generacije i to je super. Neću pogrešiti da kažem da svako njih može pobedi, pitanje je samo
kako će ta pesma da mu legne i kako će on da je donese večeras, baš večeras. Jer ja sam dešavalo, svi oni nekada dođu recimo i otpevaju recimo za 10, a neka dođe otpeva za 3. Sudeći po Instagramu, imaju boga mi dosta vatrnih obožavateljki. Tamo mi čak neke pišu, nemoj da nisi glasala za Menila. Nego se hvala Bogu pa ne odgovaram. Inače, me sačeka neko negde. Da, jače su devojčice, možda zato što su opuštenije nego dečaci. Prosto i dečaci su onako u tom periodu kada im se glas tek formira, pa možda ima to i do toga, ali zaista svako ko je prošao kroz ovo takmičenje od početka pa evo do samog finala je bio fenomenal. Imam nekoliko favorita, imam 2-3 muška i 2-3 ženska, u suštini svi su mi favoriti, nikog posebno ne bih izdvojio, stvarno svi koji su došli do superfinala, ne zna se ko bolje peva. I još me boliš ko otrov, moji živci sve su tanji, posle tebe moj titilj, za dva je broja manji. Ivana Selaković i Topalko nemaju isto mišljenje kada je u pitanju važnost scenskog nastupa koji su pojedini superfinalisti pripremili. Sve utiče. Mislim, naravno, pre svega dobro pevanje, pa i na kraju krajeva i ovaj i scenski nastup, a i izgled, verovali ne, već u tim godinama, tinejdžerskim, mislim ima ih, ali većina je tinejdžera, mnogo utiču ako je neki dečko lep ili ako je devojčica lepa, da glasaju baš upravo i zbog toga. Medena, kome noća, bit će samo nevolja. Medena, zapašće ti na kolena. Ti se ovde ocenjaš kao pevač, a ti posle kad budeš postao poznat, pa počeš imati svoje pesme, pa ti onda praviš svoju karijeru, pa u to ubacuješ volj ti da ti igra neko, volj ti da ti neko iza svira. Iako su mediji preneli izjavu Jelene Kostov, koja je navodno istakla da samo ona i Ivana Selaković zaslužuju da budu u žiriju ove emisije, pevačica ističe da nije tako mislila. Očinjenica je da nas dve imamo muzičku akademiju. Jo, mada ja to nikad nisam zaista potencirala. Jednostavno, mnogo je samo bitno kako ti čuješ tu dečicu da pevaju. Neki novi klinci vratili su članove žirija i grandiozne voditelje u detinjstvo, te su nam poverili u kom životnom dobu su počeli da pokazuju muzički talenat. Kad sam bila mala, to se znalo, ono, kad god je neka sedeljka ili kod nas ili kod rodbine, mala jeca je ta koja zabavlja sve goste. Pevala sam stalno, mnogo sam volila pevam, ja nemam drugi dom, ono da iskazujem svoje vokalne sposobnosti. Svi mi to pokazujemo od malih nogu, tako da i tako sam ja, s tim što sam ja prvo svirao, pa sam onda tek propevao, možda kad sam bio neki osmi razred. Samo sam svirao i ćutao, znaš, onda otac kaže, pa daj zapevaj nešto, ono. Ja nisam znao da umem da pevam. Znala sam da pevam, da sam znala da pričam, nemam pojma, ali sam znala da pevam su 18 mjeseci. Pevala sam Nove fosile, to je bilo tad hit, i pevala sam Olivera Mantića. Ja sam dete koje je slušalo neku zabavnu muziku, ali ja sad slušam sve. Možda i kad sam bila manja nego oni, od uvek sam znala čime želim da se bavim, a s tim što sam jedno vreme želela da pobegnem od sebe i da se pronađem u nekim drugim stvarima, ali eto, prosto najbitnije u životu da radiš ono što voliš. Ja sam propevao sa 17-18 godina, ja nisam bio tako mali, ja sam kao mali više talenta pokazivao prema sportu nego prema muzici i prema pevanju. Ljubav je začarani krug, svako dođe na svoj red, svako plati svoj dug. U superfinalu fokus je bio na nastupima takmičara, te su ovoga puta izostali komentari i ocene žirija, već je publika putem SMS glasanja odlučila da je pobednica prve sezone takmičenja Neki novi klinci, Džejla Ramović, koja nije krila da se potajno nadala pobedi. Svi smo se nekako potajno nadali, ali niko nije mogao ništa znati šta će se desiti na kraju i evo,
zaslužni za sve ovo su moji roditelji i sestre. Stvarno da njih nije bilo, ne znam kako bi se ovo sve završilo i eto, oni su najviše pomogli i sestri u odabiru pjesama i eto. Sve što čovek može da uradi, o sve bih, sve bih. Plasirani takmičar bio je Menil Velioski, dok je treće mesto zaslužio Nermin Handžić. Prezadovolj sam, nisam niti očekivao ovoliko. Ja nisam kriv, nikome dužan, sve dok sam živ. Pred Bogom priznat ću sve, ne bojim se. Sam nije očekivao da ću doći ovoliko daleko i hvala još jedno mojoj Bosni, hvala čitavom regionu, jer znam da su svi glasali za mene. Treće mesto je odlično, evo, ja sam prezadovoljan. I za ovo posmeha, samo sam se sakrila, vremenom u snagu daje mi, da od svega pobegne. Pobednica prve sezone takmičenja Neki novi klinci kao glavnu nagradu dobija pesmu od Grand produkcije, te smo je pitali i kakvi su i dalji planovi. Vidjet ćemo šta vrijeme donosi, nadam se najbolje. Ekipa Granjuza čestita Dželi Ramović na pobedi i nadamo se da će na najbolji mogući način iskoristiti priliku koja joj je na ovaj način pružena i da će ostvariti sve svoje snove. Nadamo se da ste uživali u emisiji Neki novi klinci i da ste zadovoljni plasmanom vaših favorita. Pratite nas i narednih dana u istim terminima. Doviđenja!